Da, moj osmeh, pretpostavljam, govori sve, jer kao ono što kažu, višnica na torti, kao zaokruženje današnjeg našeg druženja u porodičnom magazinu Sedmi dan, Bela Mi televizije, naša gošća, saradnica i drugarica je sa nama, koja će nam reći puno toga o vodolijama, o ljubomori i mnogim stvarima vezano za ostale znake horoskopa, ali i o ovoj pojavi o kojoj u posljednje vreme svi pričaju sa pozitivnim stavom, vučije mesecu. Tako je, Vodolija je zaista jedan možda pomalo mističan, intrigantan horoskopski znak, a Svetlana Stojanović će nam malo detaljnije reći o njemu. Svetlana, dobrodošla u Sedmi dan. Zdravo, dobrodošla. Bolje vas našla, da se zahvalim za onu višnicu. Jeste. Da ne zaboravim to, tako, da, to mi se baš dopalo. Prvi put ove godine. Pa jeste, zaista pravo za okruženje, kada nam dođeš, puno toga interesantnog saznamo, uvijek je tu neka ta... magija koja dobra se mistika, širi. Dobra mistika, tako je, da. Jer i po reakcijama naših gledalaca, i po reakcijama ljudi sa Facebooka i YouTube-a koji također prate ovu našu emisiju, ovo naše druženje kada nam ti dođeš, su sjajne iz prostog razloga što, ja sam rekla, astrologa ima puno, ali ti si jedan od onih retkih astrologa koji za sobom ima arhivu, pa se može proveriti jesi li u pravu ili ne. Da, kao zvanična potvrda. Da, Bogu hvala da je tako. Da. Ono što je najvažnije za astrologa, to sam već u emisijama govorila, to je u stvari to da astrolog, dobar si astrolog ako dobro pristupaš svom poslu. I ako si svestan da svaki problem može da se reši i da problem zato i postoji da bi se rešio. Znači, onog momenta kad ja, tumačeći nečiju natalnu kartu, prosto kroz tranzite i godišnji horoskop mogu da, uslovno rečeno, vidim taj neki bolji događaj. Naravno da ću svu svoju energiju ustremiti ka tome da osobi objasnim kako je taj moment vrlo važan i kako ga treba sačekati. Naravno da u svakoj natalnoj karti postoje neke negativne stvari, što ne znači da će se te negativne stvari pošto poto desiti, jer ništa nije uklesano u kamenu i sve se da promeniti ako to zaista želimo. I mislim da svaki dobar astrolog mora svoj posao da radi sa ljubavlju i da voli ljude, što je jako važno. Da voli ljude, jer iz te ljubavi prema poslu, prema ljudima, može da izađe jedna dobra saradnja. Da, taj bliski kontakt sa ljudima tako je vrlo da, važan. Da, jer ljudi se poveravaju. Neverovatno koliko se ljudi poverava. I da, koliko ali, ljudi s poverenjem se obrati astrologu. I šta bi bilo kad bi astrolog bio malo neraspoložen tada, uslovno rečeno. Da, dobar pristup je. Za neraspoloženje kao ni mi. Tako da, taj dobar pristup mora da uvijek bude. Da, ali jednostavno bolje tada ne raditi ništa. Apsolutno, ali čini mi se da astrolog, pošto je to definitivno zvanična nauka, svidalo se to nekome ili ne, mora da ima... Kod nas ima... je to proći vreme, mi naravno, reči to ali, kasnimo. Ali u principu istorijat astrologije i astronomije postoji, tako da koga zanima može da, da se informiše, da ne bi se mi sad zadržavali na tome, ali bit će prilike i vremena, nego želim da kažem da astrolog mora biti i dobar psiholog, čini mi se, i psihoterapeut u neku ruku. Na osnovu natalne karte astrolog mora da prepozna o kakvoj osobi je reč. To je ono što je jako jer važno. Jer to je u stvari pečat svih nas. Da, ili ti... dobre planete, dobro aspektovane planete, znači i još ako je znak i podznak dobro postavljen u horoskopu, naravno da je astrologu lako, mnogo lakše, jer zna da može biti ne samo potpuno otvoren sa osobom, nego može biti odmah direktan. Ako se već radi o osobi koja pokazuje jednu dozu straha, plačljivosti, nesigurnosti u sebe, u sopstvene vrednosti, naravno da astrolog treba biti obazriv, ne znači da ne treba reći. Ali odabranim rečima reći
I gde je izlaz i o čemu se... Da, što obično ljudi očekuju? Zašto je postavka tako? A izlaz, znači ja potenciram da izlaz uvek postoji. A šta ljudi očekuju kada dođu kod astrologa? Pa, kod mene lično. Neki savjet ili već instrukcije koje... Iz mog ličnog iskustva, znači ljudi sa kojima sam se ja susretala, to su osobe koje znaju šta može astrologija, dokle ona može. Naravno da astrologija neće rešiti problem, niti da će reći šta će se desiti, ali će dati određenu smernicu, jako važnu, s jedne strane. S druge strane, možda maglovito, vrlo je važno da nekad astrolog, pa makar i maglovito, nađe izlaz na tom kraju tunela. Da se prosto ugleda svetlost. Da, to je jako dobra stvar, ali astrolog zato može da kaže. Vi imat ćete određenu mogućnost koju bilo bi dobro da iskoristite, jer može se pokazati kao povoljna za vas. Ali uvek može i moći ćete, može. A nikako ne uradite. Da, ne možeš nikome naređivati šta će uraditi u životu, niti živeti tuđi život. Da, ne smem ja da budem ta... Dakle, savjet ili instrukcija, ne naređenje. Da, ne smem ja biti ta koja ću usmeravati osobu da ona sa svojim životom nešto radi. Jana, ja vidim da ćemo... To je ono što je jako važno, zato što svaka odluka je samo naša. Apsolutno, to je vrlo bitno. S tim što ako donesemo pogrešnu odluku, postoji mogućnost da nećemo moći da je rešimo onda kad smo mi zaželili, recimo sledeće godine, nego ćemo morati da čekamo određeni tranzit, određeni vremenski period i tranzit koji će biti sličan kao ovaj sada pozitivan, recimo. I zbog toga astrolog samo treba da uputi osobu na pozitivne šanse koje joj se pružaju u nekom narednom periodu. Isto tako važi i za negativne stvari. Je li tu vrlo bitna ona reč koju ti voliš da kažeš, okolnost? Vrlo bitna je uvek. Vrlo bitna je uvek, jer ja sam od onih astrologa koji se ne držim direktno datuma, određenog datuma, nego na osnovu tranzita godišnjeg horoskopa, progresivnog horoskopa i direktivnog horoskopa. O tome uopšte gledaoce ne želim da upućujem, jer je stvarno komplikovano sve to zajedno. Ali na osnovu toga astrolog vidi taj neki dobar period i samo treba da kaže taj period, recimo, najbolje je reći narednih godinu dana. Da, kao okvirno nekako se malo duži period. Okvirno, a osoba će sama znati šta sa tim treba da reći. Da, kada kažete datum, onda se ljudi vezuju za taj dan. Da, šta ako je taj nezahvalno reći? Da, smo prespavala je taj dan. Apsolutno. Ono što te dok sada... I to je okolnost, to spavanje. Reći, naravno, ali ja sam najavila da ćemo razgovarati o vodolijama i da ćemo o toj ljubomori i o vučijem mesecu. Mi počeli smo sa astrolozima. Dobro smo krenuli, jer su vodolije dobri astrolozi. Aha. Vodolijom vlada Uran. I Uran vlada astrologijom. Tako da sve osobe... Šta to znači konkretno? Uran daje te neke nove stvari. Uran u horoskopu uvek će pokazivati osobu koja ide malo ispred svog vremena. Pa, znači, Uran na ascendentu daje ili u prvom polju daje slične osobine vodolije. Tu vidimo osobe koje... su duhovno vrlo jake, koje rade na svojoj duhovnosti, koje rade na duhovnosti ljudi koji ih okružuju, ljude koji su prijateljski nastrojeni prema svima, ljude koji su vizionari u svemu što rade, ljude koji ne rade ništa šablonski, niti rade nešto da bi se to dopalo drugima. Vodolije ima svoj svet i taj svet je u njihovoj glavi svet dobrih ljudi, dobrih promjena, dobrih mogućnosti. Prosto, vodolije i kad se opeče, kad doživi nešto negativno, ona skoro nikada nije osvetoljubiva. Kažem, skoro nikad u onim ekstremnim slučajevima, ako ta osoba koja je inače vodolija, ako ima neke malo negativnije aspekte. Vodolija je jako otvorena prema svima, taj prijateljski odnos, ona želi rezultate rada i viđemo je vrlo često po... uvek u nekim udruženjima, u nekim humanitarnim organizacijama. Uvek se trudi da nešto tako radi. Da, zato što je njoj važna humanost, prijateljstvo i napredak u svemu. Vodolija je vrlo često
nismo u stanju da razumemo Vodoliju, jer ona ide ispred svog vremena. Ono što Vodolija radi sada, mnogi od nas će raditi godinama kasnije. Prosto su takve. Kada govorimo i o devanju, mi o Vodoliju možemo upravo prepoznati po tom specifičnom načinu odevanja, po ekstravaganciji. Da, malo se izdvajaju možda u odnosu na sve ostale ljude. Ali uvek je drugarstvo na prvom mestu. Da napomenem da je era Vodolije krenula negde prvi nagoveštaj, kao krenula je 80-ih, međutim prvi nagoveštaj su je 60-ih. Recimo pokretom hipi stila. Da, nešto sasvim drugačije, kao bunt koji se tako javio. Sloboda, buntovnička ideja i potreba da se oslobodimo svih stega. To je ono što je karakteristično psihologija negde Vodolije. Ali dosta sličnosti sada po ovoj priči i opisu ima sa Strelcem i još... Strelac i Vodolija su vrlo, vrlo slični. Bez obzira što Strelac pripada vatrenom znaku, bez obzira na to, Strelac je vrlo duhovan i ima jednu tu izraženiju crtu duhovnosti, kao što je inače sa Vodolijom. Vrlo su slični u toj potrebi ka drugarskim odnosima i možda im je najsličniji, Vodolije je inače najsličniji znak Strelca, inače se jako dobro i slažu, bez obzira da li je reč o emotivnom kontaktu ili je reč o prijateljskim odnosima. Roditelj dete Vodolija Strelac, isto perfektan odnos. Znači, generalno su na istoj talasnoj dužini. A kako se sa ostalim znacima oni slažu? Vodolija se dobro slaže generalno sa svima, zato što može puno toga da otrpi. Mogu slobodno reći, Vodolija može apsolutno sve da otrpi. Dobro se slaže sa svim vazdušnim i sa svim vatrenim znakovima. Međutim, znak u opoziciji je znak lava, pa za te partnerske odnose lavovi joj jako prijaju, jer lav ima u sebi jednu dozu šefovsku prirodu, a Vodolija sa svojim buntovništvom, sa svojim stvaralačkim idejama nekad se izgubi u tom svom haosu, pa je onda lav dobar da tu Vodoliju usmeri. I jako su dobri u svim vidovima saradnje. Kada pričamo o slabostima tela, Vodolije, odnosno Uran, imaju tu jednu slabost kolena, listovi, skočni zglob. To su im bolne tačke koje... Što znači da recimo Uran u nekom horoskopu kad pravi malo negativnije aspekte sa šestim, dvanestim, osmim poljem ili se nalazi u nekim od tih polja, sa vladarima tih polja može da donese ili srčane tegobe, znači osjetljiviji su kad je to u pitanju i može da jednostavno krvni sudovi nemaju određenu prokrvljenosti, na tome treba da se radi, pa Vodolije mogu imati recimo i trnjenje ruku, trnjenje prstiju i tako dalje. U sportu? Dobri su u sportu, ali su oni individualisti, tako da im oni individualni sportovi jako dobro. Samostalno žele da treniraju, da vežbaju. Da, i ekstremni sportovi. Ekstremni sportovi i samostalni. Individualan rad je. Kada pričamo o sportu im je važan, iako su oni vrlo zapaženi, imaju najbolje rezultate kada pripadaju nekom kolektivu. Ali taj istraživački duh negde prosto odlučuju se pre za individualno. Pitam sada, jednostavno mi je to došlo iz prostog razloga što kažem, dosta pažljivo slušam ono što ti pričaš i par puta si rekla da recimo Vodolija, sada pričamo o njoj, moguće da ima nešto od znaka pre, a to je jarac, ili nešto od znaka posle. I to da li zavisi od tih nekih početnih, ne znam, završava se jedna... Od mnogo toga zavisi. Znači, zavisi zaista od mnogo toga. Dovoljno je da neko bude Vodolija, znači da čim je sunce u Vodoliji, da on pripada znaku Vodolije, ali da ima, recimo, stelijum u biku. Znači, opet od natalne karte individualne zavisi. Naravno, već su to karakteristike koje više liče znaku bika nego Vodoliji. Znaš zašto sam te to pitala? Iz prostog razloga, recimo, što poznam ljude koji su na toj granici. Znači, taj datum kada se jarac znak završava, a počinje Vodolija,
E sada... Tu se treba videti, znači treba se obratiti... Na prekretnica koja... Treba da, se obratiti astrologu da se vidi gde, sunce, gde je sunce još uvijek. I to zavisi za sve ostale znake, naravno, da, koje se nalaze na toj prekretnici. Znači, treba prvo videti gde se nalazi sunce u času rođenja. Ajde, ako pričamo o tom prelazu Jarac-Vodolija. Čak i ako je na 29. stepenu suncu u Jarcu, a 30 stepeni ima, 29. stepenu suncu u Jarcu, osoba još uvek ima osobine Jarca, međutim, znak koji sledi, sunce je već okrenuto, hrli ka tom sledećem znaku, pa ta osoba sa suncem u Jarcu ima puno karakteristika koje važe za vodolije. Inače, kad idemo po direktivnom horoskopu jedan stepen, jedna godina, sunce će već sledeće godine, već kad osoba bude napunila dve godine, pokazivati tendenciju i ponašaće se kao beba vodolija, ne kao beba jarac, recimo. Da, tu se ali to je prelaz. Već jedan stepen, jedna godina. To se već radi o direkcijama i astrolog zna već kako s tim da se nosi. Pitala sam iz prostog razloga što dosta toga ima, dosta pitanja u stvari kod ljudi koji su na prelazima rođeni i sve nekako ne stignemo. Zavisi od toga koje časopise čitaju. Nekad se desi, kažem, ja sam u jednom, negde kad čitam sam ovo, negde kad čitam sam ono. Ne. Samo se radi o tome. Uvek mora da se podudara sve to. Da, kako je taj časopis, koji datum je uzeo kao validan, da li 22. da li 23. Da, želela sam da ponovimo ovo jer, kažem, detalje ipak ne možemo da pamtimo toliko. Gde je sunce, tom znaku pripadamo. I to se ne menja. Da. Ali suština i dalje ostaje nepromenjena, a to je da smo svi originali i da naša natalna karta svakog od nas ponosno u stvari govori smrti, i posle naše smrti niko neće dobiti takvu istu identičnu natalnu kartu, već i nakon smrti natalna karta živi. Znači, ne postoji nešto kaže, e, ovo je kraj, sad brisam prostor. Nema toga. Nema toga. Znači, natalna karta živi, pa recimo... Nastavlja se tako evo, kod pozitiv, kroz neku drugu kod ovih osobu. Poznatih osoba, recimo glumci koji su umrli ne znam prekoliko godina i sada ponovo filmovi se emituju. Njegova natalna karta pokazat će tranzite koji prolaze kroz osetljive delove u horoskopu te osobe. Neverovatno. Nije to tako loše onda. Nije. Da. Da. Dobro, mi imamo snimke. Neko će nastaviti našim putem. Da. Hvala, Ana. Ja bih samo još za kraj našeg razgovora, s obzirom da smo se približili kraju druženja, što se današnjeg dana tiče... O vučiji mesecu. E, da, šta je da ovo? Imali smo plavi mesec. Sad imamo vučiji mesec. Znači, da ne idem u definiciju, jer bi oduzelo dosta vremena. Šta to znači? Šta je ono što mi možemo da očekujemo? To nije što se dešavalo noćas. Naravno, baš na super. A zvuči tako strašno. Pa zvuči strašno. Kao horror film nekako. Ne, meni moćno zvuči. Vuk je inače vrlo intuitivna životinja. Da. I vrlo pametna i intuitivna životinja. A čak meni su vukovi dragi. Da. E sad... Kada pogledamo to, kada to sad prevedemo na ovaj naš jezik, dolazimo do situacije, i to je u lavu, sunce u vodoliji, opozicija sunce lav, odnosno vodolija lav, i ovamo dobijamo vuka. Znači, da skratim priču, period koji je pred nama je jako plodonosan u smislu da možemo uraditi puno toga što smo ranije želeli. Vuk pokazuju intuiciju, pa samim tim imaćemo osjećaj kad, šta i kako. To je jako važna stvar. Kod nekog će to biti izraženije, kod nekog manje, u zavisnosti od toga ko je koliko intuitivan i koliko posvećuje pažnju svojoj intuitivnosti. Ali je pozitivan period. Vrlo pozitivan, apsolutno za sve. Za nove poslove, za nova poznanstva, za stara poznanstva koje želimo da obnovimo. Za proširenje prijateljstva. U narednom periodu nam se može desiti, recimo, da neka zaboravljena prijateljstva ili prijateljstva za koje smo mislili da je deo prošlosti, postoji mogućnost da nam ti prijatelji ponovo ulaze u život. Šta je na nama? Na nama je samo da ispravimo greške koje smo ranije propustili ili ono što smo ranije uradili. Znači, mi moramo sami sa sobom prvo... imati na umu da niko nije savršen. Naravno. I, pa ni mi sami normalno. I da ispitamo sami svoje greške, da budemo iskreni prema sebi, samim tim bit ćemo iskreni prema drugima i u ovom narednom periodu uz pomoć tog
vučijeg meseca, moći ćemo mnogo toga da ispravimo iz prošlosti, a to će opet biti dobra jedna nadgradnja za naredni period koji može biti bolji. Odlično, pa hvala dobro. Puno. Hvala, hvala i vama. Videćemo se ponovo, Ana. Saznali smo makar i nešto novo danas. Da, apsolutno. Za neke dve nedelje, otprilike, se opet družimo sa astrologom Svetlanom Stojanović. A zapamtite dobro ovo što je ona rekla, jer mi se dopada kao i zaključak ovog našeg današnjeg druženja.